kamera. Ne vidim i od ovih. Maša. Ti si u vezi isto, čitala sam u novinama. Da. Misliš da je dečko okej, da te čeka? Da. A mogu posle nešto ti kažem na samo? Možeš slobodno javno, nemamo mi ovdje tajne nikakve. Kako? Možeš slobodno sada. Pa reko možda da ako da ti ne bude... Ne, ne, slobodno, neće da mi bude neko. Pa, evo par dana se bruji da je on izjavio da si ti sa nekim ovdje ljubila. Mislim, ja čoveka ni ne znam, ne poznajem ni tebe, dobro ne znam ni ko je on. Pošto im da su udarno, udarno da si se sa nekim poljubila i da je on izjavio da ako, kad izađe, ako pobedi Stanija, da će da je kupi neki luksuzan auto i da se upozna sa njom. To nije tačno i ja sam se ljubila i da sam se ljubila i da nisam svejedno... Ja ne znam, stvarno ne poznam tebe, ja samo ti kažem šta je čisto, ako ti nešto znači... Ne, ja ne verujem. Ako misliš da si nešto pogrešila se... Ne verujem tabloidima, ali ja... Ne, kažem, to su udarne sada teme, trenutno. Da. Pa ti kažem druga si kao, eto, ne znam te. Mislila sam ti kažem to nasamo, ali ti si insistirala. Jer kao u fazonu, pošto nju ugotive, a ti se ponašaš bez zvezde, kad ona izađe, ako pobedi, kupit će još bolji auto. Ne, to nije istina. Ja mislim, pošto on je nepoznat čovjek, da njemu nije ni mesto u novinama, da se on eksponira, daje intervjuje, ako se slažeš sa mnom. Da, da. Zašto bi on to radio, ne razumem? Ne, on to sigurno nije uradio, ja njega poznajem i s njim se zabavljam punih 5 godina. Ne, onda kao ispada, ne samo za tebe, da imam ja, ona, dečka, vi sedite ovdje kao dečko, dečko, devojka, devojka, a ne znate šta se dešava napolju. Ja znam šta se dešava napolju. Znaš, ako sam uvereno, volim, zaljubljena, ludilo ovo ono, a u stvari ljudi se smeju i čitaju nešto drugo. Mi platonski razgovaramo, tako da sam ja potpuno sigurna da to nema, da ćemo vidjeti kad ja budem izašla, da to nema veze sa vezom. I da on šta god ja ovdje... Ne, odmah ti kažemo, šta god ja ovdje da uradim, to neće biti nikakav problem i to neće smeti u moj vezi. I tebi bih samo rekla da si jako nekulturno postupila večeras, što nisi saslušala, poslušala i sve nas koji smo ti priredili ovdje neku dobrodošlicu. Ono što smo mogli, ono kao... Pokušali smo da budemo zabavni. A koga ja nisam saslušala, jasnije sam ovdje. Recimo Milića nisi saslušala, razgovarala si sa Ivanom. Nije tačno, ona je počela da peva Gaćice, morat će odmah te prekinem. To je tačno, jer ja vidim, ti nisi dovoljno... Ne, ti si verovatno sad se naljutila. Šta sam ja kriva što pišu novine da tvoj dečko će nekoj drugoj devojci da kupi auto? Ja sam ti već govorila, ja sam ti već rekla da ja imam platonski odnos s mojim dečkom. Meni je drago zbog toga, ako to tako može. To je 100% tačno, o tome nemoj da... Ali vidi, ti si meni rekla sam nekulturna, a možda za par godina mogu majka da ti budem. Nego da si nekulturna, nisam ja rekla ništa ružno, samo sam rekla da si nekulturna postupila. Ja sve vidim i sve čujem i poštujem svakom, verujem. Nekulturno si postupila što nisi saslušala Milića koji je tebi hteo da oteva. Ne, ja sam ga saslušala sve do onog momenta dok nije počeo da zagrcava, da staje, ali tako bilo. Bez obzira on je čovjek u godinama i da je počeo da zagrcava, ti si to trebala pomno da propratiš i da ispoštuješ. Evo, možeš da pređeš. Vidi, ne, pa ja ću kad ja završim da... Sad mi kažeš možeš da pređeš. Možda se mene tiče. Vidi, ja sam trebala da pitan tebe, ne ti mene. Ja sam tebi odgovorila na pitanje i postavila sam ti kontrapitanje. Čekaj, pa ja vidi, ona je sad povređena. Ne, ne, nisam, ne. I sad ona, vidi, ti kažem nešto. Vidi, dobro me par vas zna. Meni ni iz džepa, ni u džep, ni da volim nju, ni da volim nju, ni da volim nju, ni nju. Nemam nikakav interes da nekog ovdje manja. Možda mi neko legne kao osoba da se zezamo, da budemo dobri, a možda neko ne. Da. Nego jednostavno, htjela sam nasamo nešto da ti kažem kao drug, da to ceniš, a ti si odmah našla način kako da mi vratiš. Ne, ne raspolažeš tačnim informacijama. Ti meni ne možeš da kaži da sam nekulturna, da sam ja jako kulturna. Ja sam rekla da si ti nekulturno ponela zato što nisi saslušala. Možda je to tako ispalo u trenutku datom. U trenutku. U trenutku si bila nekulturna. E pa dobro, i ti si meni bila mračna kad sam ušla, nisi ustala me pozdraviš, a starija sam 15 godina od tebe. Ja sam ustala da te pozdravim. I posle si okej ispala jer si mi čašu donela, vidiš, ja sve pamtim. Čašu sam ti donela i ustala sam i pozdravila. Dobro, nema problema. Nije nema problema, ja sam sigurna. I poljubila te 3 puta. Ja sam, pošto ja ne znam tačno ni ko si ti, ni čima se baviš, ali ću jednu stvar da ti kažem, da ja jednako ljude gledam i poštujem. Gledam je kakav je ko čovek, a ne čime se bavi. Tako je. Ali uvek respektujem starije ljude. I ako si se ovdje predstavila kao jezičara, da se dereš na nekoga, da vređaš, meni sigurno nećeš. Ja ne respektujem starije, samo pametnije starije. Molim?
Ja ne respektujem starije, samo pametnije starije. Ne, vidi, ja znam da ima mnogo mladih, inteligentnih ljudi, a ima i ljudi koji misle su inteligentni, a u stvari nisu. Ima ljudi koji mnogo pričaju, a ništa ne kažu. Tako je. Ali hoće ti kažem nešto, kako se čovjek na početku, to je super ako ide neka taktika da zaplašiš neke, pa se oni kao, wow, uplaši ili ovo ono. Hoće ti kažem, to kod nekog prolazi, kod nekog ne. Ja ti opet kažem, nemoj sad iz revolta da gradiš, već vidim. I sad, hvala vam, baš ste divni. Ne postoji revolt. Da odmah ubacuješ Milića, da sad kao ide neki, znaš ono kao, ide neki klan, kao ti me ne voliš, pa onda kao Milić me ne voli, pa onda Vlada tu, Vlada mora da me voli, razumeš? Ne, mora. Molim? Ne, mora. Mora? Pa ne, mora. Prosto mora. On mene voli. Ja ne ubacujem treće lice, nikad kad se svađam, samo sam Miliću rekla, mi kamo idemo napolje, zapalimo cigaretu jer tvoju prezentaciju... Da, jer sam ja pričao priču iz pjesme, a ti si pričala s Ivanom. Ne. Što si ti nekulturna, em što je ona. Hvala vam. Ona je skočila na tebi kao da se 5 godina niste vidjeli. E vidi sad ovako, gospodine Miliću i gospođice Tijana, ja. Tijana. Dobro, dobro, nema. Tamara je bote život. To je fora, to je tako, to treba, kao mešamo i mene i to. Da, da. Zvini, se jer ti znamo, pa ja Goga Sekulić, drago mi je, se znamo mi. Mi ne. Da smo se nekad vidjela u životu. Ne, nikad. A što bi ja morala da znam tvoje ime? Ko ti je rekao da ti trebaš da znaš moje ime? Zvini, znači ja sam se obratila ako sam pogrešila. Pitala si malo pre pesmu. Ispravila sam te jednom. Ja da vam kažem nešto, ja ovdje nisam došla da se svađam. Ali došla si da govoriš da nam treba klima. Treba klima, da ja nisam navikla da živim na selu i ne volim gde su muve. Pa ako nisi došla, ako nisi navikla da živiš na selu... Reci, da šta si tjela, došla si na farmu, jel? Došla si na farmu. Pa eto, recimo, došla sam na farmu. Ne, na farmi, na farmu. Pa dobro, eto, ja sam Crnogorka, na farmu, na farmi, to je sve isto. U Crnoj Gori se kaže na farmu. Na farmu, da. Šta je dobro? Sad ću ti reći nešto, pošto s vremena na vreme će malo veće zvezde morati da ulaze. Pošto ima čak onako nepoznati, pa eto ja da pripomognem farmerima zbog gledanosti. Eto, zato sam tu i nisam navikla na muve, na smrad, na zagušljivost i što je najgore, molim vas, evo sad svima da kažem. Predstavljeno je da su žene, da se ne uvredite, sad sam ja sa vama, najveća štroke, higijena nula. Razbacano, prljavo, prikazuju sudove sa muvama i kao sve super, bitno da su ribe napiritane, a čega im prljave. Znaš, tako da... Dobro, to je stanine, taj stanin veš što je bio prljav, to smo... Šta ste, jeste bacili ili? Bacili smo. Ne, nije uopšte bio prljav, čiste gačice, moje oprane, završile u rukama Maje Nikolić. Ne, tako da hoću da ti kažem da ja... Ne, Gabriela ga je naša, ne vidim da uprušaš bez razloga. Ili Gabriela, ne znam kako, ali to su čiste gačice sa štrika. Ne, Gabriela je naša i nisu sa štrika, nego su ti bili na vrhu ormara. Ja sam ih okačila na štrik, ne znam što su radile tamo. Tako da ona, okej, drago mi je što su se izjasnili, a verujem da će kasnije da se pokaju i da, jer je to sve trenutak, brdo ljudi, ovaj priča ovo, znači treba da pokaže vreme, ne treba odmah suditi. Znači ne želim da me neko mrzi, ja ne poznajem. Možda me najviše ti zavoliš za 5 dana. Ja ću te sigurno zgotiviti, samo da se ti malo kultivišeš u smislu da kad ti neko prezentuje nešto svoje, da ga sačiš. Da, ako imam smetače, šta da radim? Ako imaš? Smetače okolo. E, smetačima kažeš smetači, odaljite se, slušam. Zato ti lepo kažeš, a ne odmah ti si nekulturna, to je za mene uvreda. Ne, nisam rekla da si nekulturna, rekla sam da je tako ispalo, da si se nekulturno ponela. Ti moraš da shvatiš i mene, ja sam ovde ušla, videla ljude koje znam, koje ne znam, gledam da ispoštujem, da popričam, možda sam htela nešto sa Zoricom, vidim da je loše. Sviđa mi se što ste mi to priredili, želim da vidim i šta ti znaš, šta ti radiš, da pogledam, ti si daš napolje. Ja ne želim ništa ti priređujem kad ti Milića nisi ispoštovala čoveka koje... Ne, ili ti možda nemaš šta da prirediš pa sad se vadiš na Milića. Ja tebi ne želim da priređujem ništa. Nema ti meni, nego čime se baviš pa mi priredi to. Ja vrlo dobro znam čime se ja bavim, a ovdje da ti statiram ili da ti se šećkam u donjem vešu. Ako si ima nekinka. Ako nisi ispoštovala čoveka koji ima 50 godina, poštuješ ni mene. Ja ti neću prirediti nikakav šov. Pa ja izvini, ne znam ni ko si ti, ne znam što bi ti meni... Ok, možeš da pređeš na vladu. Nemoj ti meni rukom da mašeš, da kažeš pređeš na vladu. Možeš da pređeš na vladu. Vidi, devojko. Reci. Nemoj tako se ponašaš pre mene. Možeš da pređeš na vladu. Ja ti samo kažem, nemoj tako se ponašaš pre mene. Devojko, nemoj da si se zavozala, pređe na vladu. Kako? Nemoj da si se zavozala, nisi zvezda, pređe na vladu. Vidi ovako, nemoj da mi se obraćaš više. Ti jasno. Znači, ni da me uzimaš... Nemoš tako da razgovaraš sa mnom. A ti si? A ja sam ja. A ti si?
Pređi na vlast. Ti si smešan. Doviđenja. Kao bioskop. Hvala. Srećemo se ja i ti. Važi. Idemo, Vlado.